Odakle ovaj ta ljubav i interesovanje kod tebe za MMA sportom? E pa to je Šta te to jedna, privuklo? da, to je jedna jako, jako zanimljiva i onako autentična priča, kako je sve krenulo. Posle moje najbolje sezone u karijeri 2008. godine u Tau Keramici, 2008-2009. sam potpisao ugovor za Efes Pilsen. Bio sam neverovatno motivisan da pomognem toj ekipi da konačno uđe u Final Four, kao što je bilo sa Tau Keramikom par puta. Međutim, kada sam došao tamo, doživao sam onako, da kažem, blago razočaranje u smislu da se nije radilo dovoljno jako. E sad, možda se nije radilo dovoljno jako u odnosu na ono što sam ja navikao, jer su meni ceo život bili treneri sa Balkana koji su košarkaškim rečima teroristi, ali definitivno način na koji se tamo radio i nivo ozbiljnosti nije bio ni blizu onoga na koji sam ja navikao i kako sam radio. A shodno tome, u tom momentu upoznao sam Bošnjana Nahbara, koji je moj prijatelj Slovenac, koji je isto potpisao ugovor. On je volao da gleda onaj UFC, tako smo ponekad gledali Ultimate Fighting Championship. I Ti u tom momentu imaš koliko godina, ja u recimo? tom momentu imam, 30, to je verovatno, tako recimo nešto. 31, Jedno, dve. 2, Da. 3, 33, 30, u stvari da kažeš, ajde, 2, 31. I sada, usto toga što obojica ne možemo da uđemo u neku, jer je on navikao dobro trenira, u neku dobru formu, meni pada na pamet ideja da krenemo da imamo neku dodatnu fizičku aktivnost, Aktivnost, da. da bi bili spremni, jer niti se radilo dobro u teretani, niti se radilo dobro na terenu, najiskrenije. I ja sam bio 50% goroj formi, procenat masti i tako dalje. Došli smo ideju, ajde da probamo nešto. Ja kažem, ne možemo UFC, ne možemo sada da se tamo mlatimo, da dolazimo sa Jasno, masnicama u da. treningu. Ajde da probamo jiu-jitsu. Nema udaranja, plemeniti sport, svi kažu da je Kaže. fantastičan za gibkost, za eksplozivnost, za Jasno. topljenje masti, Da. pogotovo za gibkost i istegnuto, što je nama bilo jako bitno. I tamo smo našli neke ljude koji su vodili neki klub i krenuli to da treniramo. I onda smo tako išli jednom, ponekad dva puta nedeljno, i nakačili su se na taj sport. I sad zanimljiva priča je da sam ja, toliko mi se svidao taj sport, Da. ja sam odmah na internetu tražio da gledam u Beograd kad se vratim, kad imam tih mesec i po dana, dva, slobodno, da nastavim da treniram. I naletao sam na Žerjel tim i dobio sam ovog našeg velikog majstora Jovana Žerjela broj telefona. I zvao sam ga i rekao, dobar dan Igor na telefonu, ja bih htio da treniram brazilsku jiu-jitsu. Da. I on kaže, pa dobro, imamo tad i ta termine, jel znaš ti nešto? Ja sam mislio da znam nešto, naravno nisam ništa znao, ja sam bio beli Da, pojas. I on kaže, pa znam da uradim armbar, recimo. I on kao, da, bravo, moraš da dođeš. On počeo onako da me loži, maltene, da. to. Da, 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 da. I onda smo se tako upoznali i onda sam krenuo kod njega da radim, da treniram. Išao sam čak i privatno kod njega, on je umirio u neku salicu gde su svi ovi najbolji današnji stariji džiu-džiceri trenirali kad su bili mladi. I tako je sve krenulo, došao sam do plavog pojasa i to je bilo onako u međusezoni. Znači, ja sam imao te otprilike mesec, mesec i po dana da treniram, onda je krenula sezona, pa bih se onda opet vratio, pa bih opet nastavio da treniram. I kad sam dobio taj plavi pojas, naterali su me drugari iz Žerel tima da odem s njima na takmičenje u Makedoniji, bez ikakve neke pripreme i spreme. A čekaj, u to vreme još uvijek igraš profesionalno košarku? Naravno, da. U to vreme već je bilo pred kraj. Mislim da je to bila 2013. ili 2014. godina. Znači, moja zadnja sezona, Posle, da. posle moje zadnje sezone u Crvenoj zvezdi, da. Mi smo otišli u Skoplje na to takmičenje. Ja sam osvojio tu zlatnu medalju za plave pojaseve do 88,3 kg, čini se da je bila ovih kilaša. Mislim, stvarno neočekivano. Sam odmah zvao Žerela Jovana, sav srećan, i on nije mogao da veruje. Doduše, bile su samo dve borbe, imao sam malo i sreće u tom žrebu, ali eto, tako je sve počelo. Kako je išlo vreme, upoznao sam neke prijatelje iz tog sveta borilačkih vještina, ajde malo da krenemo da radimo kickboks, MMA, pa sam malo trenio kickboksu, kickboks klub Novi Beograd kod Željka, i onda sam počeo trenirati MMA kod Marka Leichnera u Kaizen MMA-u. I na kraju sam, evo sada, pošto Kaizen više nema svoju grupu, grupne treninge nema, otišao u Sekutor kod Milićevića, oca Sina. i sina, i Big Mike-a, mog prijatelja Vukajla, Miloša S Vukajlovića, kojim radiš stand-up. s kojim radim stand-up. I baš sam onako zadovoljan kako napredak ide i
predlagane su mi neke borbe i Rođer Dosavljević mi je predložio da se borim na onoj njegovoj organizaciji, što je glavni to, ali mislim da je nepotrebno u ovom slučaju, a pogotovo dok imam zvanje nekog, kao kažem, funkcionera državnog sporta i firme, saveza, mislim da nije primereno to da ovaj radim, ali verujem da bi mogao da dobro odradim neku borbu, tako da sparinge radim, ozbiljne, tako da to je dovoljno. Fantastično. Pa pre nekoliko dana moj gost je bio Duško Todorović, nakon njegove fenomenalne prve pobjede u UFC-u, kojoj smo se svi toliko radovali, i rekao sam, tu sam te najavio da si ti sledeći, i Dule kaže, ej, pa da, on dolazi kod nas, eno, Big Mike mu drži fokusere, ovo, ono, ja rekao, Dule, jesi probao ti s njim nekada malo da rolaš, znaš, jer Dule je fenomenalan, fenomenalan je u parteru. On mi je rekao da niste još nikada, da niste još nikada trenirali zajedno parter, ali siguran sam da ćete se vi u sekutoru jednom, spustiti na pod i odraditi nešto. Kaži mi, koliko pratiš sad MMA i koliko pratiš naše borce koji su sad sve bolji i bolji, da tako kažem, sve ih je više i više, ne samo iz Srbije, nego sa celog Balkana. Taj sport postaje sve popularniji na Balkanu, imamo nekoliko vrhunskih boraca. Pa da, pa kažu da je MMA je najbrže rastući sport u svetu, trenutno je stvarno popularan, jako je atraktivan i stalno evoluira. Borci od pre 15 godina danas bi imali velikih problema sa današnjim borcima i to je dobro zato što je sport poprilično novi i uvek se nešto neke nove tehnike i strategije razvijaju. Pratim poprilično našu MMA scenu, više UFC i ovo globalno, jasno, ali da. Znam i Sekutora, recimo ove moje prijatelje borce, Marko Petković, Nenad Abramović, Duška naravno i ove mlađe ostale, tako da eto, mi tu ponekad njima malo i pomognemo u treningu ako mu treba malo da zarola na kraju ili neki rvački trening ili tako nešto, tako da oni su tu najbitniji naravno u klubu i sve usmereno da oni se spreme za te borbe, što je skroz normalno i volim taj sport, podržavam i to stvarno kvalitetnih i dobrih momaka i među trenerima i među borcima i što ja kažem, krvav je to hleb, znači košarka je mnogo lakši sport od toga i treba stvarno imati i hrabrost i želudac i volju za taj sport, jer stvarno u nekim momentima zna da bude neugodno i klaustrofobično i naporno i nije lako baviti s tim sportom, a nažalost nije plaćen ni blizu kao neki drugi sportovi, barem na nekom, da kažem, evropskom i balkanskom nivou, tako da je vrlo teško probiti se do Bellator UFC-a i tu početi da se zrađu, ali nadamo se da će se i to promeniti. Da, ja se sećam, imao sam jednu fazu u mom životu kada sam počeo da se bavim brazilskom džiu-džicom. To je neverovatno koliko te taj sport zaokupi. Zato što uz taj sport ide ceo jedan lifestyle, ceo jedan način života koji je kao kompatibilan sa tim kako ti tu treniraš i s kim se družiš i tako dalje, tako dalje. Tako da se sećam da sam tih nekoliko meseci do jedne prve povrede, ja ništa drugo nisam imao u glavi, čoveče. Jesi imao takvu fazu? Samo sam gledao te videe, znači, pošto je kao šak, znaš, samo sam gledao neke instrukcione videe, videe sa takmičenja, odlazio na treninge, pričao o tome. Jeste, mislim da svi ozbiljni momci koji treniraju devojke džiu-džicu prođu kroz tu fazu. Ta faza negde kreće pred kraj belog pojasa kad treba da dobiješ plavi pojas, meni se čini. Tad se onako zapali, jer na početku prva 2-3 mjeseca ništa, ne samo znaš te dali, ništa samo svi te dali, i onako si lutka za maltretiranje. Tako je. Ali kad tu krećeš da prepoznaješ situacije i da imaš nekog uspeha u rolu ili na treningu, kažeš aha, znači tu smo, sad mogu ja i tu negde pred dobijanja plavog pojasa kreće ta faza neverovatne zagriženosti za taj sport, pa onda ustaješ iz kreveta na način kao kad bi ustajao sa ovog sa tatamija i maltene se krećeš na taj način, pa onda krećeš da kupuješ one u boji tvog pojasa, pa majice, svi smo prošli kroz to i to je stvarno super. Meni je džiu-džicu odličan sport jer cijela filozofija tog sporta je da ti možeš da savladaš jačeg, težeg protivnika tehnikama, a bez toga da ga povrediš. Tako da to je onako nekako arte suave, što kažem. Nežna umetnost i fantastično je to što uvek evoluira. Nikad ne možeš da kažeš, sad sam ovo naučio i to je to, nego uvek postoje neke varijacije na temu. I ono što je najlepše u tom sportu, svako može da stvori neki svoj stil. Ja recimo najviše volim spider guard jer imam dugačke noge i brze i onda iz tog spidera pokušavam da prodam neki trening ili tako nešto. I kod mene je Orlando najviše forsirao spider guard, da njega naučim da radim ko svet.
ali nije mu pošlo za rukom, nekako ja sam uvijek više voleo ovaj neke druge stvari. Stiglo je dosta pitanja za tebe, samo ćemo neka izdvojiti. Strahinja Stanković, da li više voliš da spariguješ u kimonu ili nogi? Prvo pitanje. I evo, ajde odmah da kažemo, i kaže, da li imaš najomiljeniju polugu kad se baviš brazilskom jiu-jitsu? Da. Odnosno kad radiš gym. Pa iskreno, kada sparingujem, radim rol, nekako više volim nogi da radim. Jer u džiricu može se desi da se u neku ruku zakucaš u nekoj poziciji i nema šanse da izađeš ako neko zna da te drži, dok bez kimona i skoro svake pozicije i klizavo i zno i sve može čovjek da se izvuče, onako dosta snaga više ima udela u ishodu, ali kimono je prava stvar u smislu tehnika i raznih pokreta, tako da lakše mi je nekako nogi, ali više poštujem rol u kimonu. A što se tiče ovih omiljenih poluga, pa recimo ja volim iz leg lasso svipa, odnosno iz leg lasso, a postoji jedna tehnika koja iz leg lasso maltene se naglavačke okreneš i uhvatiš čovjeka u trianglu. Znači, triangl iz leg lasa, ne mogu sad ovdje da pokažem, nemamo mjesta, ali recimo volim bicep slicer iz leg lasa u svipu. To baš volim i mislim sam stavio jedan ili dva videa na moj Instagram gdje to radim, to je onako baš protivnik ne očekuje i ta tehnika je dozvoljena za brown pojaseve i nadalje. Tako da to mi onako nekako najviše leže. Triangl najviše volim i... Da.